Što se tiče ovog malog praseta, prvi put što sam ga video je izlazio iz nekog lifta. I ništa tu sve ekstra, i on snimao vlog, ja sam se ponašao super u vlogu i on se ponašao super. E, ali meni je bilo najčudnije kad je on isključio kameru. Znači, čim je on isključio kameru, on je postao 100% drugačiji. Znači, on je spustio glas za dva tona ovako. E, ne, tako, a čim pali kameru, on... I primetio sam dosta veliku dozu nekulture koju on ima sa ostalim ljudima, ovako gledam. Sad ne znam da li on imao neku, ne znam uopšte, niti me zanima da li ima neku porodicu, probleme neke, nešto, ali vidi se da mu nešto falilo. I onda dole šta se desilo, to što sad svi pišu kao ja ga gurnuo nešto. Dole sam sišao, išao sam da se vidim sa, nebitno sa kim, znači sišao sam dole uveče, i dok sam silazio dole, on i Jusuf su bili tamo negde ispred lifta. Koliko se sećam, ja odlazio i okrenuo se i daj da idem da vidim šta rade. I dok sam ja prilazio, on mi je nešto rekao. Što nije smeo da kaže. I ja kako sam prišao, ja gledam da li da se smijem, ali rekao sad ću da probam malo da ga provociram. I uzem, gurnem ga, i to gurao sam ga samo desnom rukom ovako. Gurnem ga desnom. On kaže ja sam ga gurno kao odleteo. Je, kao, pa ako sam te gurno da odletiš, mislim ti jesi malo poleteo. Ali ja ga nisam gurno sa dve ruke, da ga gurnem onako da ga grunem, on bi pao tamo. Nego sam ga samo gurkao ovako, znaš. Ali nisam se smijao, nego ovako. I sad gura ga ja i on ne zna šta se sad dešava, da li ga ja daš namerno ili ovako. I on samo gleda da li ću ja se smijem, ja se ne smijem. Ja ga gurnem i onda kako se okrenu, ja ga gurnem malo ovde, ovako. Znači ovako ga malo zaždrljim, što se kaže. I on kaže, ej, nemoj da me diraš. Razdrao se ovako da ga svi čuju, da bi neko došao. I Jusuf je bio tu i ušao između nas kao. Meni je to bilo jako zanimljivo, jer ja ne volim da se bijem u suštini. Ja sam se bio zadnji put u trećem osnovnom. I sad ako neko misli, ja sam hteo da ga bijem, kaže, pa zašto bi ga ja bio? Ja sam hteo malo da ga zezam, što ćete vidjeti kasnije što se još desilo, što nije niko ispričao, ali ja ću vam ispričati. Znači, tu sam ga gurkao desnom rukom i onda je ušao neki treći lik. On kaže, i to ušao je taj to je četvrti lik, pošto smo ja i Jusuf i on bili tu. I kaže, sad ću da vam polomim svima noge, bre, ovde, šta radite tu? I onda oni su otišli na tamo, a ja sam ostao sa tim što će da nam lomi noge. Ja mu kažem, kome ćeš ti da lomiš noge, bre, znaš? I onda sam počeo sa njim da se svađam. Ali sve onako, ne mogu da vam opišem to, taj osjećaj. Znači, onako izrazano da je čisto. Tu sam se ja nešto svađao s njim, kao on, ti znaš ti ko sam ja, njemu kao, znaš ti ko sam ja, i kao tu mi pričamo nešto, znaš, kao. Kao ono, klinci neki, znaš, ali dobro, nema veze. Posle ništa nije desilo, ja otišao tamo, vratio se ovamo, posle u hotel, ovo ono. I šta se desilo sutra? Sutra ja odem gore na 9. sprat da čekam Jusufa. I sad on, ja sam došao na 9. sprat jednim liftom, on je izašao drugim liftom. Ja kažem, zašto si ti desi, bre, ti došao ovde? Kad je Jusuf izašao, znači posle 3 sekunde ide opet ovaj prase. A prase ide iz ovog hodnika. Nek kaže i Jusuf i prase ako nije bilo tako. Znači sad što ću da ispričam. Da znate o kome se radi i ko je taj mali. Zakoračio je 2 koraka i stao ovako. Jer je on sigurno mislio da ga ja čekam, da ga bijem ili tako nešto. Ono nisu stvarno sam otišao samo gore ono da čekam Jusufa. I on zakoračio 2 koraka i stao ovako. I sad ne zna da li da krene ka liftu jer teo da ide dole sigurno ili da se vraća. I gleda ovako, ja kažem, dođu ovamo sad. I on sad, znaš, ovo dolazi i ja mu dam ruku ovako, kažem, jesi se smirio? Nisam se smeo ovako, nego ovako, jesi se smirio malo, kao, znaš, ja ga glumim malo. Rekao, jesi se smirio? I on kao, što da se smirim, kao nešto, znaš, ali vidim da je već. Onda, pošto bilo je dosadno mi nešto kao tu pričamo, ja se podignem ovako. Držim ga za ruku i podignem se, malo nogama, malo njegovom rukom, i stanem mu na 2 cm od faci, ovako ozbiljno mu kažem, hoću sad ti polonim tu mali mamu. Tako sam mu rekao ovako. A on, jadan, preblede ovako. I ovako, ja mislim da mu je malo falilo da počne da kuka. Znači, uplašio se mali, nije znao gde. I ovako, gleda. I ja sad rekao, daj, meni malo ga bilo i žao, ja ga pomazim ovako i kažemo, de bre, zajebavam se, bre, šta ti, bre, čoveče, znaš šta? Kažem, on, kao, ha, ha, ha. Ja mu kažem, ovo sam mu rekao dobronamerno, drugarski, rekao, nemoj tako da se ponašaš, rekao, da prozivaš ljude po internetu i to, ka budala u Beogradu će ti dođi, će da te polovim, znači ti nisi normalan, ne možeš tako da se ponašaš, znaš, nemaš kulturu. A on kaže, pa bili su mene u Beogradu, rekao, bili su tebe, ali isto dovoljno bili, ne znam se, ja kad sednem negde u Beogradu, oni me samo ovako gledaju, znaš. Šta sad ja trebam njih da im pričam nešto, znaš, to su opasne stvari, znaš. I mene zovete svi sad neki live-ovi kao nešto. Meni je live uživo, znači kad mi neko uživo dođe, to je live. Ako ima neke probleme, mene su prozivali i Gastozi,
I Bakić me prezivao, i ovi što vežbaju, svi su me živi prozivali, ja nikad nikom ništa nisam rekao. Znači, kad se vidimo uživo neki od nas, onda ćemo da vidimo, ne kažem da, smo, da ćemo da se bijemo, ali onda ćemo da rešimo tako, da se zezamo ili... Ovo je bio klinac i nadam se da je izvukao neku pouku i on i ovi što su se svađali sa njim, jednostavno morate malo kulturnije da se ponašate i onda niko vas neće dirati. Mene niko nije dirao tamo, niti mi je neko nešto loše rekao, zato što ja nikom nisam ništa loše rekao. Ali za ovo uvek postoji karma koja se vraća, znači kad nešto uradiš loše, uvek će nešto ti se vrati loše. A neki youtuberi su mi isto loše pričali dosta o njemu, ali su rekli neću da se svađam zato što će oni klinci neki da im pišu komentare ili kao naći će me neko, kao zna. A znate koliki ti unuci, znate ko je to? To su vam klinci ovolički. Znači ovo pričam ovima, znači ako vidite komentare na internetu ono što pišu kao ja ću tebi, ja ću... To su vam deca od 10 do 13 godina, znači možda i od 7 i do ovolicka. Kao mi smo prvo... Da ste stari, ne bi se zanosili sa tim glupostima. Znači, to da pišete vi nekome, i onda dođete uživo, a oni ovolicki. Znači, prvo čekajte malo ljudi šta vam je, deco. Ako hoćete da se bijete, imate MMA, imate ovo. Ja ne volim da se tučem, tukao sam se u trećem osnovne. A za kraj klipa sam ostavio da vam pokažem ovo. Ako neko ne zna šta je ovaj tespih, jako mi se sviđa, zato što sam kupio pre 2 godine u Sarajevo. I nisam ga tamo vadio, nisam ga nikom pokazivao, ali ga stalno nosim u ovoj torbici, i ovo sam imao kad sam imao nesreću, znači nije me spaslo, znači nije nešto protiv, ne znam, protiv uroka, protiv nesreće i tako dalje, a možda me i spaslo, ko zna. Ali jako mi se sviđa, iako ste u Sarajevu, ja vam preporučujem bolje da kupite ovo nego neku kao razglednicu, nešto Sarajevo, kao ovo je perfekcija, pogledajte kako lepo izgleda.